će da uđe u vodu, garant. Pa sad. Ajde se gledaj. Ostanite i on mora da ide za nas. Duboko tu. Nije ti tu dobro, tu ima mnogo trnje. Ajde ovamo, evo malo dalje. Tu. I ovo vamo malo dalje, dođi ovamo. Ne, to pčela, ne diraj. Dođi ovamo. Evo ti ovdje. Gnjuri budalo. Vidi ga. Ne. Ja, kakvi si ružan. Sad će se presjeti. Idi opet, idi, ajde. Čekamo te. Idi, ajde. Duboko mnogo. A mora pliva. Prc.